Ima na naredni pregled nedelje, nego šta se to još izdešava. Auj, kad se Candy vraća? Dan 235. Jesi me bre ubila, jesi se sećaš? Ne sećam. A? Gde se sećam? Ne seća se. Ne seća se ti, k***. Lepo kaže čorba. Čeka da se napiješ, da napravi sranje i nema nazad. Da. Kapiraš šifru? Napijem se, zveknem te i nema nazad. Uradio si. To je to. Hoćeš da kažeš da ja hoću ti mene zveknuš? Ne bre, to mislim, ono kao... Nisam te bukla, nisam bilo šta uradila, znači... Ne smeš kad sam pijan. Pa ja tebi nisam pijan. Ja sam tebi. Razumeš? E, pusti me ti, porazaš. Morate se kontrol. Prostitutka nikad nisam bila. Da. Sve radim iz svog ličnog zadovoljstva. Pa da, i to je još katastrofa. Nema veze, tako sam ja. Es baš zbog toga što radiš sve iz ličnog zadovoljstva, zato sam ja ovakav. I zato sam došao da ti kažem da mi moramo da raskinemo i da završimo svaki odnos. Da, pa onda dolaziš tu, pričaš gospođice, da smo mi zajedno, da... Pa zbog toga ti kažem da mi ne možemo da budemo zajedno. Bazen, ajkula rotira, bela. Ajkulo sa ljudskim likom, sveti čuti se sužitkom. Ajde, igram debilski. Ajde. Ajde. Biće tvoja noćna mora, aj kula u tebe mora. Aj kulo sa ljudskim likom, sveti čuti se su žitom. Biće tvoja noćna mora, aj kula u tebe gora. Aj kulo sa ljudskim likom, sveti čuti se su žitom. Biće tvoja noćna mora, aj kula u tebe gora. Aj kulo sa ljudskim likom, sveti čuti se su žitom. Ti meni pretiš! Ja ti kažem šta si ti radila i ide se ošto da je da ti kažem. Tvoji makroji, tvoji ti mene ja neće kući. Ja nisam brojka. Evo ovako, a da ti ja kažem. Nego ono, u zatvoru devojke... A budem li te ja videla? Oni u zatvoru koji su te nudili drogu, jeli, te što ste nudili da šmrčeš i što su mene... Mene niko nije nudio. Pa je zove mi u vezi, one je zove. Mene niko nije nudio. Mene niko nije nudio da šmrčem. Mene niko nije nudio da šmrčem. Ja ne šmrčem. Ti šmrčeš, ne ja. Ja ću ti lično, budem li te vidjela, budeš li ugrozila jednim trenutkom koku zbog ove tvoje glupe izjave. Ja nisam rekla za koku ništa. Ja ću ti lično polomiti ruke noge. Ja nisam ništa rekla za koku. Lično ću ti polomiti ruke noge. Alo, poljubio sam devojku u obraz. Jesi čuo šta sam? Nemoj da me štipaš, jesam ti rekao. Nemoj da me štipaš, što sam se poljubio s Minom u obraz. Sti normalna, bre! Ti me mi radiš. Sti normalna! Ti prebacuješ nešto! Za Frana, govno jedno zvrljivo! Kako Frana ti prebacujem, ti meni Minu pre... Još jednom! Još jednom priči! Ti si bolestan, ajde, ti si bolestan, ti si devojko bolestan, ajde. Još jednom me uštineš. Jesi čuo šta sam ti rekao? Opet si mi uštinila, nemoj da me štipaš. Jesi čuo šta sam ti rekao? Nemoj da me štipaš. Poveriš se, bre. Još jednom da vidim. Tebe, Filip, pobjedi sto puta, sam ti rekao nešto. Još jednom, Frana si mi rekao, mamu. Pusti ga, nemoj, Janjuše! Janjuše, ej! Vidi kako ga grize! Pogledaj šta me grize me, bre! Grize me, vidiš! Pogledaj, pa pogledaj ovo! Ustani spoda, aman! Daj se, pomakni se, odi, molim te! Gužer, jedno meni zamera kad me prave, podigo me govno jedno! Normalno onda tražite... ...ću ti mamu, budeš mi! Nasilniče! Pogledaj šta mi radiš! Nasilniče! Takav si bio i napravljen, da si me tako maltretirao. Samo još jedna da priđe, vidjet ćeš.
Ajde da te vidim, ajde da te vidim, ajde da te vidim. Evo, Pipo, sam ti, šta ćemo sad? Šta ćemo sad? Šta ćemo sad? Završila si za sva vremena, razumeš? Sa mnom si završila, nećeš više nikad u životu. Važi, važi, ti si se kleo u svoje sve, pa si opet gasio tu. Važi, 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 važi. Kunem ti se sve najmilije, od danas mi. Ajde me onda se p***e mi ti ti. Ja da se smirim, ko je prvi počeo? Ajde, dobro, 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 Jadnica, živi u 30 kvadrata, ovde pljuje, ne znam ti, ne znam na što. E, za to, e, za to, to se slažem. Jemo te... Živim u 30 kvadrata, stana obišla cijeli svijet. E, to, ne, nije to, nije to... Jadnica, jadnica. Ali, Jaguar živim u njih. Alo, odgovori mi kad te pitam. Nemoj da me, nemoj slučajno si me pipnula. Ja te lepo kažem, nemoj da si me slučajno ogrebala. Ja sam ti već objasnio. Znači, nemoj da si me ogrebala, slučajno. Ne, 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 pitam lepo. Nemoj da me pitaš ništa. Završio sam svaki kontakt. Da li ti je jasno to? Da li ti je jasno? Objasnio sam ti 90 puta da me ne grebeš. Ko ti grebe? Ja ti sad grebe. Ti si ovde rekla u 8 sati prolazi. Ja sam zbog takve došla si ti otišla u drugu državu da živim, razumiješ? A nisam rekla svoju. A to da te zanima, a to na polu srpskom, možemo pola srpskom, pola bosanskom, ja nemam nikakav problem. Ne, ne, ti ne znaš i bosanski ni srpski. Samo da ti ja to objasnim. Ti ne znaš ni gramatiku, a ne? Samo da ti ja kažem, pa naravno da ne znam jer... Žao mi je što sam bilo šta videla, bolje da se pravila mutava. Šta si videla konkretno? Konkretno sam videla kako se ljubi. Kao ona je, ja to mene glam što ja krijem. Ona kao stane i uzme žeton ustima. I kao, otišli smo davno i dva, tri žetona mi dala iz usta u usta. A, to je bilo. Jel ispada da je napravila? Kaže da ispada da ja zato što neću s***a. Zato što neće Kristijan s***a. Daj, aj, molim te. Jel tako, Đedović? Ma daj, ajde. Ovo je klip. Govore ljudi. Ja ti ne tenki, sad lijepo govorim. Šta misliš da mene interesuš? Na tome, pa lijepo kao... Ti čorba kao da ste uhvatili... Pa evo, vidim ako sve kad vidim, pa i da pa, šta? I? Poslije toga si napala Kristinu što radi to. Jesu ja žvalavim sa nekim? Jesu napala za to što radi? Ma napuši mi se... Ja da ti se napuši. Pa ti mi se napuši. Ajde, mrš. Može. Da, jedna od, mislim, jedna, dosta situacija, evo tu već počinju ljudi malo da ono, znaš ko, pa, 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 pa. I da li, a ti si Šopićka bila do kraja? Mhm. Prošle godine. Je li ovako bilo, ono, tenzija i... Baš ovako, da. Isto? Da, nekako... Meni čini kao da je ovo malo sad, ono, napetije. Žustrije? Da. Pa jeste zato što je prošle godine, čini mi se, u junu, kao mesec i po dana pre kraja krenulo onako žustro. Ovde malo ranije. Ali verovatno, ne znam, više stresa, ne znam. Šta ti misliš kao, ono, stručnjak za reality, kao poznavalac prilika reality show programa u Srbiji? Kaži da je. Kao osoba koja je... kao debitant u Zadruzi 3, dostigla visoko... Kaži. ...mesto. Šta ti misliš ko će pobediti? Ja mislim... Jovana ima velike šanse. Mislim da i nju Stefan lansira visoko baš. Da, ali imali su glasanje neko juče. Su imali glasanje kao za najperfidniju osobu. I Jovana je pobedila. Jovana, valjda i Ermina, nešto su se tu kao prvo, drugo mesto. Ali mislim da to nema veze, jer dosta ljudi koji glasaju realno za Jovanu neće da glasaju na anketama po internetu. Mislim da su to prosečne žene koje se saosećaju sa Jovanom kao sa čerkom, sestrom, devojkom jednom i onda oni ne vise po internetu. Te ankete nisu relativna stvar. Ako ja barem tako mislim, stvarno nisam nešto previše upoznata. Mislim da Stefan svakom psovkom i svojim ponašanjem Jovanu lansira visoko. Da. Da, stvarno to mislim. Mislim da Kernan ima super podršku i mislim da će on daleko da dogura, ali njih dvoje su mi za prvo mesto. Dobro, za Jovanu se javljaju ovi iz Danske, ona gospođa, moram da ispričam opet.
zove gospođa, zdravo, ja sam iz Danske. Ja rekao, dobroveče, gospođa, čuti dok ja pričam. Hristos voskrese, gospođo, nekakav problem. Itd, itd. Dobro, vidjet ćemo šta će biti. Ima još malo do kraja. Kreće tenzija, kreće ludilo. Ja se mislim da će Šada pobedi. Moguće. Zavis to. Šta će pevaš, Pele? Šta god, može evo Pile nešto moje. Lagano. A lagani smo, cijelo večer smo lagani, brate. Ono, gozbica, malo zadrugica, malo muzikica, ovo ono, na. Rekla si mi zauvek tvoja, a na pragu sad trage tvojih koraka. Još juče bila si moja, Bože kakva zabuda. Pa kaže, probao sam sve, al mi ne ide. Tugom okova ne zaboravlja, da ljubav ubijaš, to radiš najbolje. U srce udaraj, zbog tebe stalo je, kažem sve si moje, kažeš malo je. Tvom je srcu draža šaka puna bisera. U srce udaraj, zbog tebe stalo je, život bih ti dao, kažeš malo je. A kom ćeš, mila moja, kad mi suza krene? Petkoviću, da mi spremiš, znači, neponovljiva... Kad? Nemoj slučajno da zaboravimo to da zapevaš. Danas? Da se rasplačemo ovdje i to je to. Sjećam se kad si plakao zadezi. Ma, čuti. To je to, podsjeti ga, podsjeti. Ajde, reci ljudima. Ja od čega sam se ja sjetila? Pandinog poljupca sa Draganom Stojančević zajedno sa psećim granulama u ustima. Mi to radiš uskrs sad. Čekaj, da li je moguće da su to ljudi zaboravili, da niko nije pozvao da te podsjeti na to? Dobro, jeste jedan zvečarski trenutak. E, a stvarno, kako je Vanja reagovala? Sad te ozbiljno pitan, kad si došao kući, mislim, to je bila neko ko nije ispratio masne fote igrica, masne prljave fote smećarske, kako god, i smećarske oro se polivao. I on je, Panda je izvukao, to jest izvukli smo Pandu i Draganu Stojančević da se ljube sa granulama psećim ustima. Kako je reagovala tvoja devojka kad si izašao iz zadruge? I da li je torta govno stiglo za tvoj rođendan upravo zbog tog poljupca? Ne, tu tortu sam ja tražio, isključio. Kako lažno? Jeste. Pa to je pustio foru da je tražio govno tortu zato što se šokirao kad mu je stigla. Ne, zaista jesam. To je stvarno jesam. Sećam kad je tražio, sam vam je tražio. Dobro. A druga stvar, kako ti objasnim? Koliko ti je neprijatno. Nije mi neprijatno. Jeste. Nego to zapravo nije ni bio poljubac. Faktički smo samo, znaš, tu granu nešto i onda ovako. Da. Razumiješ. A je ti bilo ono tri... A nije nešto ona sad tu reagovala, mislim da je to skapirala kao da je to neka... To malo me pet za ona sprdala, ne razumiješ i sve. Da, kerino, ono, džukilo. I dobra stvar je, da. I dobra stvar je kao kakvi su granule. Džukilo, da. Džukcu smrljivi. Kad ona skuva nešto ovo, ono kao pa idi kod one tvoje na granule. Stalo, ne tebi rekao to. Ajde da se mi podsjetimo kako je to bilo kad Ivana Šopić bila u tajnoj vezi sa Markom Janjuševićem. Vidiš šta je problem? Što ti dođeš meni i ti mene ukenjaš. I ja ništa ne kažem. A onda njegovi pijuni rade za njega. Ima moje ljudi koji su jednostavno ali koji šok? Dovoljno ludi da izgovore ovako nešto.